Pozorišna scena Stamenković u ustanovi kulture Palilula. Evo kako je bilo sinoć. Drago mi je. Ja sam May. Marko Živić kao George, Suzana Lukić kao May. Nije ovo bila samo premijera. Bila je premijera na potpuno novoj sceni u gradu, u prostoru za koji smo mislili da nikada više neće moći da pruži ono što je nekada. Kao da premijera nije dovoljan stres sam po sebi, još i otvaramo scenu, tako da, ali dobro, ja potpuno verujem u ovaj projekat i prosto i drago mi je, ja sam mlad reditelj, drago mi je da se ljudi i odavde i uopšte produkcija se odlučila da baš mlad čovek treba da otvori jednu novu scenu i ono, ja sam zaista dao sve od sebe, glumci su mi pomogli, ovi mlađi ono, verovanjem, ovi stari svojim iskustvom. Dve godine radilo se na onome što je danas jedno novo, moderno sastajalište. Prvi put sam ovde i ono što me zaintrigiralo, znači da dođe prvo da pogledam ovu legendu kako se adaptirala ova scena. I prosto sam zadivljena kad vidim da je to jul 2010. novembar 2011. Mislim da je isto više brzo, a po priči moje sestre kaže da je ovo bilo potpuno zapušteno područje. Nekad bile područje. Igranke, nekad je bilo prelepo, čuvene igranke u braći Stamenković, ali to se sve izmenilo, grozno izgledalo, ko šupa je bilo. Ja nisam mogla da prepoznam uopšte, prvi put dolazim sad posle adaptacije. Sve je vrhunski, prelepo. Fantastično, inače prolazio sam i ranije ovde, znači znam gde se nalazi. Prema tome lep je utisak. Ja sam presrećen, direktor jedne ovakve ustanove, ovo je nevjerovatno. Vraćamo sjaj ustanove kulture, braća Stamenković, dom kulture, sada ponovo scena Stamenković. Ja sam presrećen što sam direktor ovakve ustanove. Pred početak predstave i sami smo isprobali scenu. Glumci i publika dobili su još jedno mesto za aplauze, Palilula proširila spektar široke kulturne ponude. Mi imamo Palilulsku olimpijadu kulture, pričali smo o tome, tu je i folklor, nacionalni ansambl Kolo, i lira, i škola baleta, i škola plesa, i prva rok akademija, što je najvažnija stvar, i imamo još puno planova. Ovo je velika stvar za jednu najveću opštinu u Beogradu sigurno, i u ostalom, znate kako ja kao glumac sam presrećan, jer kako da kažem, stvoreni su lepi uslovi da probamo da pravimo, naravno se, dobre stvari. Uz predstavu Ivana Vukovića Ludi od terapije, na scenu Stamenković poziva vas i Mirjana Bobić-Mojsilović komadom Pogodi ko dolazi na večeru. Dobrodošli na Palilulu.